Mala poljoprivredna gazdinstva pružaju odličnu mogućnost za razvoj svih grana poljoprivrede, ali u maloj proizvodnji. Danas ćete upravo vidjeti jednu takvu priču, jer smo došli na jedno malo poljoprivredno gazdinstvo koje pruža odlične mogućnosti za razvoj voćarstva, za razvoj pčelarstva i za razvoj poljoprivrednog turizma, odnosno, kako se danas to popularno kaže, seoskog turizma. Lela, evo, rekao smo malo poljoprivredno gazdinstvo, je znate otprilike kolika je ovde površina zemljišta? Pa ovde je pašnjak, bašta, oko 40 ari i gore je šuma još 80 ari, to je to tu. I vi imate ovde odlične mogućnosti za razvoj svih grana poljoprivrede, imate voćarstvo, imate šljivu, krušku. Da. Bašta, lipe za pčele. I nadam se, eto, seoski turizam. Jednog dana seoski turizam. Pošto vam je ova kuća fantastična, vi ste ovde realno u jednoj šumi, ovde bi trebalo da protiče i potok koji sad nema vode. Trebalo je, ali nema vode ove godine. A inače ima? Ima vode. Ima, da, ima vode, ali ove godine je valjda zbog suše, pa nema. Evo da krenemo odmah od voćarstva. Rekli smo šljiva i kruška, ove godine je bio jako dobar rod. Jeste. Da se ispekla rakija. Jeste, imali smo oko 18 kazana šljive i jedno 4-5 kazana kruške, 2 kazana mešano voće, tako da ima. E sada, kako ste uspeli da dobijete tako dobar prinos u uslovima kada je bila suša? Pa kruške navodnjavam. Kruške navodnjavam, a ostalo voće ne. Ali godina je bila dobra, tu su pčele za oplodnju, tako da eto. Jedan zatvoreni sistem. Da, sve se to nekako uklopilo i eto. Kada su pčele u pitanju, vi ste zapravo nasledili pčelarenje od vašeg svekra, je li tako? Da, moj svekar dugo godina ima pčele, pa je onda krenuo muž sa tim. E sad smo ja i muž zajedno, trenutno on je tu, ali eto. I to je negde oko 40-ak društava. Pa za sad toliko, da, ali planiramo sledeće godine još 20-ak da proširimo. Do 100 komada pa će postaviti. I sada ova proizvodnja koju vi imate i koja je dominantna ovde kod vas, vama omogućava da vi itekako dopunite vaš kućni budžet. Pa je, to je dopunjavanje samo kućnog budžeta. Inače, treba prvo veliko ulaganje za pčele, a onda velika ljubav i sve to što se skupi, ima malo i prihoda, ima i meda i tako. I to se sve lepo proda, vi imate vaše stare kupce. Da, ima stari kupci. Uglavnom idemo na teglu, na prodaju tegle. Za dalje vidjet ćemo, ako to bude sve u redu, bit će to i veća količina, pa će da vidimo, možda ide na veliko. Rakija, da li se prodaje? Rakija samo ovako, više za kućne potrebe, poklon prijateljima, tako, ako neko zatraži, što da ne. Što da ne. Da. S obzirom da pravite rakiju koja je, da kažem, delikates, i recimo kruškovača se ne pravi baš tako često. Pa ne pravi se, eto, mi smo uspili malo da je napravimo i to Viljamovku, nadamo se da će bude stvarno dobro, ispala je za sad super sad. Šljiva takođe. A da li ste razmišljali da to voće prirađujete možda i u sokove, džemove? Pa džem pravim za svoju, za svoje upotrebe, za nas, a inače ne ovako na veliko, ne. To bi trebalo ipak... Treba veća proizvodnja i radnici i sve to, ne, za sad ne. Još jedno pitanje je vezano za pčelarenje. Definitivno, a to sam zaključio razgovarajući sa mnogim ljudima koji se bave ovom delatnošću, ne možete se baviti pčelama da to ne volite. To jeste. Prvo ljubav, pa onda strpljenje i rad. Vi ste gledali, vi volite da posmatrate vaše pčele i oduševljeni ste kakav je to sve tu malo. Jes, to je stvarno jedno veliko gazdinstvo. Znači, košnica od 20 do 40.000 pčela koje svako zna svoj posao. I kod njih nema... Evo, volio bih da isto gledaocima dočarate kao što ste nama dočarali, vi ste ih posmatrali kako one čiste. Da, ima čistači koji izbacuju sav višak iz košnice prljav, ima radilice, ima one koje hlade košnicu, tu je glavna matica, pčele su oko nje. I to je. Kada je hlađenje u pitanju, to mi se izuzetno dopalo, kada su visoke temperature, par desetina pčela, ajde, bolje vi da ispričate. Da, one stoje ispred košnica i non stop mašu krilima. Znači, hlade i taj hladan vazduh odlazi u košnicu da bi mogle one da dišu
u košnicu da imaju hladan vazduh, inače temperatura kad je velika to je unutra pa kao... baš vruće, da. Dakle, odlične su arhitekte i imaju svoje prirodne sve, klima uređenje. Sve, da. Volio bih isto da spomenemo, vi ste član udruženja Resavski domaćin. Koliko vama znači to udruženje, odnosno kakve benefite dobijete budući da ste član? Pa znate šta, prvo informacije, znači imate za sve što vas interesuje, možete kod njih da se obratite, sve nas informišu i gde ima, dajem primjer, eto za med na veliko da se proda, kolika je cena za đubrivo, za, znači sve može kod njih, stvarno su super, nemam reči. S obzirom da smo spomenuli i seoski turizam, to je neka vaša ideja. Ova vaša kuća ovde koja je u šumi mene je apsolutno oduševila, jer ovde se pružaju zaista odlični uslovi za opuštanje i za mir, jer ste, kao što rekao, u šumi. Pa jeste, kažem, za sad to je ovako, vidjet ćemo o tom potom, može da se proširi nešto i da se to kreni sa tim. Tu su malo i deca, pa... Dobro, deca imaju ideje. Da, oni imaju ideje, a mama da sprovede. Pa to je uvek tako, na kraju krajeva, ali njihova ideja je takva da oni ne žele da iskoriste kuću, nego da ovi naprave ovde kao male bungalove. Da se to dopravi ovamo skroz na drugi kraj, da kuća stane za nas, a one ostalo što naprave da to bude za izdavanje. E sada, da li bi, sad pričamo ovako unapred, pa ćemo možda doći za par godina da vidimo da li ste i to sproveli u delo. Da li bi bili bungalovi gde bi turisti sami spremali hranu ili bi bili na nekom pansionu? Pa to je sve dogovor, to može da se dogovorimo, znači može i jedno i drugo. Meni što se tiče spremanja nije problem, ali bi više volio da to bude njihovo, pa da oni to sami spreme jer ima svega. Bašta je tu, znači tu mogu iz bašte sve da koriste. E, to sam upravo hteo da vas pitam. Tu mogu iz bašte koriste, znači u baštu ima svega od krompira, luka, belog duleka, kupusa, paradajsa, paprike, tako da svega ima. Mogu i sami, a mogu i uz moju pomoć. I mogu zajedno da rade sa vama isto i u bašti. To da ne. Da čukaju. To bi bilo jako fino i da kose, pošto i kosim. E, sada, dobro ste i to rekli. Ovde definitivno ima puno posla. Jer ovde kod vas jeste sve sređeno i pod konac. Doduše sad jesen je, opade lišće, ali vi celo leto radite. Celo leto, znači od prvog košenja pa da evo do sad, pre 15 dana je bilo zadnje košenje i bit će još jedno zbog prskanja da bi mogla da prođem sve to. A inače, celo leto ima posla. Znači, košenje, čišćenje, bašta, sve. E, sada još jedna tema koju moramo da se dotaknemo, spomenuli ste prskanje. Vi zaista da bi, eto, proizveli dovoljne količine šljive i kruške da bi ispekli rakiju, morate da prskate, ali prskate vrlo redko, odnosno vrlo malo tretmana ima. Vrlo malo tretmana, prskam sad u jesen, znači kad opadne list i u proleć pre kretanja lista. I još samo jedno prskanje posle opadanja cveta, zbog pčela. Ostalo je njihovo, tako da prskanja više nema. Ali moramo isto još jednu nedoumicu da sada objasnimo gledaocima, to je da ipak bez prskanja nema ni proizvodnje, nažalost. Nema. Bez prskanja nema šanse da se proizvede, jer i previše je tih bubica, insekata koje sve to napadaju, tako da... Dobro, vi ovde imate isto sreću što ste u šumi, pa će insekti pre sletati na ovo šumsko drveće. To da, ali kad je, kažem, kišna sezona i to, onda insekti idu svud i onda je jako loše i za voće, i za povrće, i za sve. Znači mora neko prskanje. Da, i neki minimalan broj tretmana, od 2-3 i to je sve. Inače, vi dosta koristite i koprivu za zaštitu. Da, koprivu prihranjujem. I voće i povrće, znači prskam sve, a korov prskam so i vodu. Znači pravim total, ali so i vodu, pa tim prskam da ne bi koristila total koji se kupuje. I uspešno rešavate problem. Prilično dobro. Dakle, radite kombinaciju, što bih ja rekao, organskog tipa proizvodnje i konvencionalno. Pa to je polu, da, pola. Inače, kažem, ne koristim te herbicide i to pokušavam da izbegnem što je više moguće, baš zbog pčela, a i zbog nas. I zaokružili ste, rekao bih, vaš proizvodni proces, dakle pčele oprašuju, imate kvalitetne proizvode i na kraju prerada. Sve u svemu, jedan veliki krug, zahvaljujući pčelama.